došao sam da obiđem sa kolegama novo postrojenje za proizvodnju toplotne energije ovde u Toplani i ova dva nova kotla koje smo ove godine obezbedili za građane Bora i za grejanje naših sugrađana i veoma sam zadovoljan, a moram reći i srećan zbog svega što sam video, potpuno automatizovan sistem grejanja građana grada Bora i ono što sam zamolio direktora jeste da proba malo da smanji grejanje, jer ovih dana mi se sugrađani žale da je noćno grejanje, previsoko, da su temperature visoke, da moraju se otvaraju prozore i ne treba nam da preterujemo u tom poslu, ali ono što je dobro da definitivno od danas, od ove grejne sezone, grad Bor je prešao na novi sistem grejanja. Grejanje putem gasa, da je ugalj otišao u zaborav i da više nikada se u Boru neće koristiti ugalj kao energent. To je ono što moram posebno da naglasim, problem koji je ovde u Boru postojao 40 godina i niko nije imao ni hrabrosti, ni ideje, ni znanja kako i na koji način da reši ovaj problem. Sedeli smo zajedno i evo, rešenje iza nas. Rešenje koje će nam dati svima stabilnije, sigurnije i bolje grejanje, koje nema ekološkog uticaja na životnu sredinu i naše sugrađane. To je jedan jako bitnih elemenata. Mi smo prethodnih godina ovde u Borskoj Toplani, a kažem prethodne 4 decenije, izgoreli nekoliko stotina hiljada tona uglja, a prosječno se godišnje gorelo od 40 do 50 hiljada tona uglja. Sad taj uglj koji je izgoreo ovde u Toplani, a Toplana se nalazi u Ziđinu pored grada, otišao je u vazduh i sve te štetne materije su pale na grad i ka našim sugrađanima. Toga više nema, niti će biti u narednom periodu. Ono što je dobro, završena javna nabavka za potpuno novu Toplanu na novoj lokaciji, gde će deo opreme odavde biti izmešten i mi krećemo vrlo brzo izgradnju te Toplane. I zadatak nam je da kroz izradu Toplane krenemo naredne godine i promenu mreže. Oko 350 miliona dinara je odvojeno za promenu mreže, da nemamo problem pucanja u gradu Boru, da nemamo problem kasno kretanje sezone i ono kopanja celog grada. Verovatno će letos grad biti raskopan zbog tih radova koji dolaze, ali je bitno da trajno rešimo problem grejanja u gradu Boru. Gaz kao energent je stabilan, snabdevanje je stabilno i tu zaista danas je Bor se pokazao kao ozbiljan domaćin, pokazali smo se kao ljudi koji umeju da naprave plan, da sprovedu obećanje u projekat, projekat u delo i građani Bora moraju da znaju da ćemo uvek, kao što smo radili i ovaj projekat i sve naredne projekte, imati planove i imati realizaciju. Ono što smo počeli da radimo, uvek ćemo da završimo. Da li to bila Toplana, za nas velika pobeda, da li to bili putevi, za nas velika pobeda u kojoj treba još mnogo da se radi, da li to bili vodovodi, za nas velika pobeda na kojima još mora da se radi, Bor će da ide napred i nikada neće stati, jer uvek imamo dobar plan da rešimo problem građana grada Bora.